Nina, prednosti kad imaš starijeg partnera i mane. Ubre, čoveče. Mi smo smislili, ti samo da aminuješ. Ajde. Kad imaš ne sjeća se više. Pa, može, može, može ideja da se priključi. Ja za starijeg samo mogu, ja, za mlađeg. Prednosti kad je tvoj partner stariji od tebe. Ajde. Dosta. Ne izlazi često i ne ostaje do kasno noću s društvom, jer iz godine u godinu ih je sve manje. Tačno. Kad te savjetuje govoriti ko što bi govorio o svojoj ćerki. Verovatno. Već je zaboravio samo njemu zabavne dogodovštine iz vojske. Čita politiku od... Istina. Čita politiku od pozadnje. To su prednosti. Mane. Često moraš da omenjaš pelene. Ej, sad. Dobro. Dobro. Kad noću ne hrče... Kad noću ne hrče duže od 2 sata, moraš da proveriš ili živ. Kod ne li stavlja čepove dinara. Zaboravlja da si mu reka da ovaj zgodni mladić pored tebe na slici tvoj brat iz unutrašnjosti ili tvoj trener joge, pa onda ti moraš da pamtiš šta si mu rekla. Da, upropasno. Ovo je život. Ovo je život. Život je sve. E, kad je mlađi partner od tebe... Ja se isključujem. Dobro. Prednosti, daš mu 500 dinara džeparca i to mu traje ceo vikend. Naprotiv. Ne, ova mlađa generacija to troši. Vidi nju. Dalje prednosti, znaš da neće ni pogledati ni jednu tvoju vršnjakiju kad ga povedeš na neko okupljanje. Dobro, nisam ne baš toliko matra, hvala. Ne, okej, ja, kad se ne javlja na mobili, znaš da je sigurno s drugarima da igraju Sony PlayStation cele noć. Čak i odem da proverim. Da, eto. E, ali mane, kad je mlađi, često moraš umenjaš pelene. Ponovo prolaziš kroz dano, zaboravljaju dosadne zadatke iz matematike i da mu pomogneš oko domaćeg. A ima i dosta mladih iz godnih drugarica iz odeljenja ili s fakulteta i samo je pitanje dana kada će toga postati svestan. Kuku meni. Ne, dobro, ja moram pohvaliti, upoznao sam Filipa, stvarno je sjajan momak, na svom mestu, dosta zreli. Jes.